subotu gostujemo, kao što trener rekao, ekipi Kolubara iz Lazarevca. Idemo tamo spremljeni na pobjedu. Posle ove pobjede, naravno, već nam je motiv da dođemo na 5 pobjede i 5 poraza, pošto smo imali kiksove, pratili par kola. Ekipa zdrava, svi smo spremni. Imaju par igrača, to je 5-6 igrača koji su ozbiljni igrači. Iz, kao što trener rekao, dvojice su igrali iz KLS, poznajem ih dobro, Simić dobar šuter, Vuletić centar, petica dobra. Trebamo njih dvojicu da zaustavimo, kao što je trener rekao, pick and roll, jako dosta vrte, to ako zaustavimo, možemo da se nadamo pobjede. Evo šta mi interesuje, tvoje mišljenje, ti si nov ovde. Na koji način vidim da se nerviraš, da imaš energiju, na koji način doživljavaš ekipu, jer ima dovoljno energije, dovoljno sigurnosti, šta je to što možda nedostaje s obzirom da smo neke utakmice gubili onako? Vidite se, ja sam došao prošle godine iz ozbiljnog, kako kažem, trenera, kod ozbiljnog trenera sam bio prošle godine, on je sad trener Zvezde, drugačije se radilo, drugačiji su igrači, sad malo mi je teže da se uklopim ovde, pogotovo što se tiče odbrane, jer smo mi tamo jako dosta radili na odbrani i to je malo drugačije, ali polako iz utakmice u utakmicu sve će sleći na mesto i bit će okej. O ekipi šta misliš? Ekipa su okej, momci su dobri, radi se, šta, nema šta loše da se kažemo.